glupo, znači. Sađali u kredu sat vremena, počela plaćam, doludila me dole. Ništa nisam uradila. E, samo što ja to iskuliram, ja to prečutim, progutam, a nije čuti u svem kao se ništa ne desu, a onda mnogo burnije na to reaguje, znaš, on uzme upadne, ono, u depresiju, boli ga glava, spavamo se. Čim utiraš se dobro, što je gošće? Ja se već ne sad loši, kako je. Da, znamo, stvarno, njega niko više ne zanima, absolutno. Dajte jednu pušku za ovu. Dobro, krivo mi ovo. Ako mi zbog ičega stalo zbog Eurovizije, to li ima? Puška za divnu. To vam nije dobro. Ne živite više zajedno. Malo odmorite. Pa meni, ja zato nema svi osu uvedio kad sam njemu rekla sinoć, prija će nam malo da se razdvojim. Ti malo vamo, ja malo vamo. A to ti izbila ironič. Pa jesam, ali se stvarno to nisam. Ne terali si s tom povezano. Sanja, dobro je, mislim, a? Zato je tako bolesno odreagujem, kao što sam sinoć upam, zato što on nije odreagovao. Što sam previše zajedno, jer to nije normalno. Kako ćemo napolju kad iđemo, kad budemo morali da odemo glupo, ona put, ja ne ide tamo, sada radim se. Samo malo. Od čega su majeg, gledaš ti sada sa njim, WhatsApp.